Fato da dres piju dok nije počelo. Da mi dodaj 5 cigara dok nije počeo. I pepeljaru s televizora, bogat, dok nije počeo. Da mi se odbi karbon, bogat, dok nije počeo. Ja dan, koga ti zajebavaš? Da ustam se malo, cijelu noć tu ležiš. Samo ja, daj fat ovo, daj fat ovo. Mrš! Znači, počelo je, a? Mrš, kaj mamu svoju. Nemoj...